bokić. Idemo napraviti jedan fini ukusan sok. Uzet ćemo pola paprike, pola ćemo vratiti, a pola ćemo staviti u naš mikser. Onda ćemo uzeti jedan limun. Isto ćemo uzeti samo pola limuna, a pola ćemo vratiti. Uzet ćemo i lubenicu. Ja jako volim lubenicu, a vi? Pola lubenice ćemo vratiti, a pola ćemo staviti unutra. Ostala nam je još kruška. Pola kruške ćemo vratiti, a pola ćemo staviti ovdje. Sada ćemo to sve jako dobro izmiksati. Wow, da vidimo što smo dobili. Jedan fini sok. Idemo ga pretočiti u čašu. Kako je fini ovaj zeleni sok.